Dobro večer, poštovani gledalci. Naš gost je Aleksandar Šapi, srpski političar, bivši vaterpolista. Od 20. juna do 2022. do 30. oktobra 2023. bio je gradonačelnik Beograda, između 2012. i 2022. predsednika opštine Novi Beograd, osnivač je humanitarne organizacije Budi Human i potpredsednik glavnog odbora Srpske napredne stranke. Inače, on je zvanično najbolji strelac u istoriji bivše Jugoslavije, dao je i do sada tih nedostižnih 2675 golova. 2005. zvanično je proglašen za najboljeg svetskog vaterpolistu, u 2010. izabran je za trećeg najboljeg sportistu u 21. veku, a 2017. godine Svetska federacija sporta i kulture u Sjedinjenim Državama proglasila ga je za najboljeg vaterpolistu napadača svih vremena. I možda se pitate zašto govorimo o sportu, a predizborna je noć. Pa zato što mislim da nema ništa netačnije od one tako česte floskule da je politika umetnost mogućeg. Politika je ipak i pre svega čovek, njegova moć, njegova upornost, njegovo znanje, njegova ideja vodilja. I, naravno, pobednici nikad ne odustaju, jer oni koji odustaju, oni nikad ne pobeđuju. Aleksandar Šapi, dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, moja naša. Evo, podsjetila sam naše gledalce na jedan deo, naravno, samo vaše karijere, zato što nam svi obećavaju lepe perspektive, srećniju budućnost, Beograd u kome će ptice pevati, ruže cvetati, a najčešće se radi o ljudima koji su u svakom značenju te reči anonimusi, dakle, nemaju nikakvo delo iza sebe, ali ne bi da im dajem dimenziju i da se bavimo njima. Zamolila bih vas za početak da mi kažete, ili da nam kažete tačnije, na šta ste najviše ponosni od svega ovog što sam rekla, jer je sad bilo i 10 godina ove vaše humanitarne organizacije. Pa na to. Dakle, kad sve ovo zaokružimo. Pa na to, zato što mislim da je humanitarna fondacija Budi Human moje životno delo. Sportska karijera, jedan nivo, ovo danas što radim posljednjih 14 godina, opet drugi, ali činjenica da sam uspeo u tome da napravim fondaciju koja je prvo, mislim, vratila veru koja se možda na momentu izgubila u uopšte humanitarne fondacije. Pa onda, mislim, negdje možda naterali državu da danas desetostruko ili čak 50-ostruko više daje novca i odvaja. Od 2013. to su bili neki u obrisima, pričam za lečenje i dece i retkih bolesti i tako dalje. Pa mi se čini da smo uspeli čitavo društvo malo da podignemo na nivo, da se, barem tu danas ima dosta fondacija, taj deo ne dovodi u pitanje, jer ja kad sam je otvarao, moj motiv je bio, meni se tad rodio moj stariji sin Maksim, 2013. godine, a tad je bila, ako se sjećate, jedna akcija koja je spontano napravljena za devojčicu malu Tijenu. Iskupljao se novac na račun njenih roditelja, iskupljao se velika količina para. Ona je otišla na operaciju Sjedinjenih Američkih Država i, nažalost, je preminula. Roditelji još se, ja mislim, nisu dande ni vratili, i taj čitav šok koji ih je zadesio, javnost ih je optužila da malverzacija s parama, i to me nekako toliko pogodilo, valjda možda sam bio osjetljiviji zbog rođenja svog sina. I tad sam rekao, je li moguće da mi u ovoj zemlji nemamo ništa što je neupitno, da ništa što je sveto, pa kao humanitarna fondacija skuplja se novac. I tad je tako je to krenulo, s tim Budi Humanom, da se ne vraćam. Jel tačno ste dali sve svoje zlatne medalje? Ne zlatne, nego sve koje sam imao. Ja sam tada želeo da pokažem, pošto u tom momentu ja imam Maksima, Fedora još nemam, Fedor se rodio 2015. godine, pa da. 2015. sam se zbunio, da, jeste, Maksim 2013. Znači, ja tada imam Maksima, Fedora još nemam, i to je najvrednije što imam. Ok, moju ženu, porodicu i mog sina. I medalje. Iz želje da pokažem, u stvari, koliko je moj motiv tu bio snažan, rekao sam da bih ja ljudima pokazao koliko mi je stalo. Moram da im dam nešto najvrednije što imam. Dete ne mogu da im dam, a mogu medalje. I onda su u stvari medalje bile ta neka početna, ne, novac se skupi. Ali su medalje neki 250.000 eura. Ja sam, one su, i bilo je to jedna onako akcija i lep moment. Dolazili su mi ljudi, drugi sportisti, pa su donosili neke svoje stvari. Jer valjda ih je sve pogodilo ta sama akcija, i tako je to sve krenulo. Nakon toga je dosta to stajalo u mestu. Sad da probam da skratim priču.
I u jednom momentu ona počela već da dobija neku svoju dimenziju i sama sebe da razvija. Naravno da su onda došli ljudi koji su krenuli misleći da će kroz nju mene da povrede, da rane, da valjda zbog politike i svega. I tad sam shvatio da moram da prestanem njoj da govorim. Zašto? Da bi zaštitio. Do tad sam morao njoj stalno da govorim da bi ovaj, uzela maha i da bi se afirmisala. A onda sam prestao. Sad ste 10 godina. 10 godina, sad smo prosvjedili 10 godina. I šta je obeležili. Bilans? Šta ste uradili za tih 10 godina kao, da kažem, pojedinac? 10 godina su, evo ovako, daću vam par informacija onako taksativno statistički. Prvo je prošlo kroz nju i dan danas prolazi preko 100 miliona eura. Pazite, novca. Preko 28 miliona poruka. A poruke su uglavnom samo iz Srbije, jedino su nam Švajcarci dali još broj, znači ne možemo iz inostranstva. Preko 1660 korisnika, a najviše deca. Mi smo 12 dece uspeli da izlečimo od one čuvene SMA bolesti za koju ja nisam ni sam mogao da verujem da postoji bolest za koju lek košta 2,5 miliona dolara. A obično kada saznaju roditelji, ostaje vam nekih mjesec do mjesec i pol dana, jer dete ne smije da pređe određenu kilažu, a raste, razvija se, do kada taj lek može da reaguje. Mi smo, zahvaljujući naravno dobrim ljudima i našem sistemu i poverenju koju su imali u nas, uspeli 12 dece. Znate, to je skupiti 2,5 miliona eura na način na koji svako od nas da pomalo i dati priliku nekome da živi, koji su ti roditelji se već mirili sa time. E, to su neke stvari koje ja... Evo sad sam pričao sa Vučkom, vašim vlasnikom, direktorom, predsjednikom, kako god, vaše kompanije ovdje. I imao je tešku operaciju i prošao je težak period. I kaže, sad malo drugačije gledam neke stvari. Ja sam tada promenio moj pogled na život, na svet. I moram da priznam da sam i tada se upoznao s jednom svojom drugom crtom. Ja sam stalno verovao da sam jedan snažan čovjek, da mogu izdržim svašta. Ja recimo nisam uspevao da izdržim, da se suočavam s tim roditeljima i porodice. Posle prvih par slučajeva sam odustao. I zato se divim tim devojkama koje tamo rade. Divim se. Ali kada vi shvatite da postoje ljudi, roditelji, deca, koja čak nisu ni imala sreću da se rode zdravo, onda shvatite da morate svaki dan Bogu da se zahvaljujete za ono što imate, onda shvatite da treba budete srećni što možete drugom da pomognete, onda shvatite da ne postoji ta stvar, taj problem koji je nerešiv samo da ste živi i zdravi, i onda shvatite da ovaj svet u kojem živimo trebamo malo da spustimo tu loptu, da ne širimo tu vrstu mržnje jedni prema drugima, zato što kada dođu takve situacije, onda je više nebitno gde radiš, kako radiš, za koga navijaš, koje si vere, nacije, koju političku stranku, onda to skroz pada u vodu. I tad sam promenio neke poglede. I verujte da zato je to moje životno delo. I zato o tome, evo, vi ste sad insistirali i tu ću da završim. Insistirala sam zato što je to formulacija pravog istinskog, ne samo intelektualca, već patriote, da činiš i radiš nešto za svoj narod, da za uzrast ne tražiš ništa. I to je definicija belih Rusa, čim sam ja, naravno, za Nesenjak i Vrđajeva. I zato sam mislila da je prvo važno da, eto, jedan kamičak vaše ličnosti otvorimo, zato što bili ste izloženi ogromnim napadima. Ne pamtim da je neko bio toliko napadnut kao vi u proteklih, ne znam, godinu i po dana. Ali priča koja se naslanja na tu je priča o jednoj strašnoj tragediji koja je zadesila ovaj grad, mislim na ubistva dece u školi Ribnikar. I tad su vas predstavnici opozicionih partija vrlo često kritikovali, prozivali šta ste uradili i tako dalje. Vi ste ćutali, niste odgovarali, jer tačno je, postoji trenuci kad čovjek treba da ućuti, kad prosto nad jednom takvom tragedijom nemate šta da kažete. Da bismo koliko pre 2 nedelje saznali od jednog oca koji je imao potrebu da kaže da ste vi od prvog dana bili sa tim roditeljima u smislu da ste im pomogli, finansijski, na svaki drugi način, i on imao potrebu javno na televiziji to da kaže i da vam se zahvali. Moje pitanje je zašto ste ćutali? Zašto niste hteli o tome da govorite? Kao što vrlo retko ili gotovo nikada ne govorite o ovome o čemu ste malo pregovorili kad je u pitanju vaša fondacija. Pa, čini mi se da ste u jednom momentu ovog vaše izlaganje sami dali odgovor. Zato što mislim da postoje stvari o kojima nekad ne treba da govorite. Zato što ja mislim da, znači, to je nezapamćena tragedija na ovim prostorima, ne računajući ratno vreme, ovi prostori za takvu tragediju ne znaju.
prvih 7 dana običaj srpski, pravoslavni, hrišćanski, da izjavite saučešće za početak, da pustite ožalošćene, da na miru mogu svoje najmilije da isprate na onaj svet. Mi to ovde nismo imali, ne znam, elementarne kulture, vaspitanje da uradimo i mene je to mnogo pogodilo. Sve dalje šta sam uradio, ja da sam hteo o tome da pričam, ja bih o tome pričao i tada i nemojte da se ljutite, neću pričati ni ovde kod vas. Postoje stvari koje su veće i važnije od svakog posla, od svakog rejtinga, od svakog trenutnog nekog profita. Na kraju krajeva, sad ću se vratiti na ovu fondaciju, ja sam zahvalan Bogu što mi daje priliku da ja mogu nekome pomognem, a da meni nije potrebna ta vrsta. Ja sam htela kažem, ali ajte, nisam htela sugoriš, ali je u stvari jedna to duboko hristijanizowana osobina da kada se desi takve stvari, ćutiš, jedino što možeš da se pomoliš za duše te nevine dece. Sve ostalo je zloupotreba. Vas prati jedan stereotip da vam je kratak fitilj, da, što je u nelogičnosti činjenicom da ste sportista i da imate sjajnu samokontrolu. I imam utisak da su mnogi opozicionari hteli da vas isprovociraju, nekog da udarite kako bi mogli da mašu sa tim. Međutim, vi se nekako, što bih, pametan političar ili, da kažem, lukav političar, ne bi izlazio na crtu. Vi ste sve konferencije držali na otvorenom. Dozvoljavali ste svi novinari da dođu, da vas pitaju. Tu je bilo provokacija. Dakle, zašto ste se izložili takvoj i tolikoj vrsti napada? Zašto niste iz kabineta slali mailove ili organizujete ono, ljude koji su uz vas, koji vas pozdravljaju? Vi ste išli bukvalno na prvu liniju. Pa zato što je to moj način funkcionisanja od prvog dana. Vi možete da proverite s vašim kolegama. Mi se, da kažemo, poznajemo dugo relativno, ali ne previše dobro. Imao sam 2-3 puta prilike kod vas da gostujem kad ste radili u drugoj kući. I znate i sami da nikad, kad smo se dogovarali, nisam tražio šta ćete me pitati. Čak ni sad. Čak nisam ni tražio pravac u kojem ćemo razgovarati. Prosto to je moja praksa. Smatram da ukoliko se bavim ovim poslom, na način koji ja smatram na sebe, i pojavi se jedan novinar koji mora da pokrije ipak neki širi spektar tema, ne može samo to moje. I ukoliko on se ispostavi da je dominantniji od mene u bilo kojoj emisiji, ima više znanja, ima više informacija, ima više bilo čega, to je prvi signal da ja ne trebam i poslom da se bavim. I ja volim da imam taj jedan prirodan proces. Nikada nikome nisam tražio da mi postavi pitanje, da mi kaže o čemu ćemo govoriti. Nikada ni od koga nisam bežao. I tako sam i te konferencije, kada sam došao na čelo grada Beograda, sve moje konferencije za štampu su bile otvorene za sve novinare. Nikad nikome nije bilo ograničen čak ni broj pitanja. Mogli su da rade šta su hteli. Ja imam samo jedan uslov ili 2-3 uslova koji su u sklopu tog jednog uslova. Da bez obzira šta god me pitao, pustiš me da odgovorim ono što ja smatram da je adekvatno, da me ne prekidaš i ne falsifikuješ. Što znači falsifikuješ? Pa da posle kad dođeš u redakciju i sečeš to moje što sam ja govorio u skladu sa svojom politikom. I tu su nastali posle par meseci prvi problemi sa jednim delom novinara koji pripadaju United grupi, Nova S, N1, pa sad posle i Danas, ali oni su bili naj... I ja sam ih molio nekoliko puta da to ne rade, zato što prosto nije fair. Nemam problemi sa jednim pitanjima. Oni su dolazili, jedan je bio Dodik sa mnom, gde sad novinarka, bukvalno preuzima da vodi konferenciju, postavlja pitanje 30 minuta. On kaže, daj, ba, nemoj sad, pusti ga, zovi ga u emisiju, pa nije ovo tvoja konferencija. Ja kažem, nema veze, pusti je. To ja sam jednostavno tako dozvolio, ali njima ni to nije bilo dovoljno. Već su onda koristili moje reči da bi falsifikovali moje izjave. Nakon godinu i po dana sam im rekao, a pre toga, izvinjavam se, pošto su me naravno prozivali, ne smem kao da odem kod njih, rekao sam, ali ja ne mogu da odem kod vas, jer znam da kad vam odem u emisiju, tu emisiju će gledati određeni broj ljudi, kao i ovu našu. Nakon toga, kroz portale, druge medije, vi ćete da plasirate informacije koje vam odgovaraju.
Vi falsifikujete, zloupotrebljavate, izlačite van konteksta, jer ja ovde svašta izgovorim dok razgovaram s vama, ali samo onaj koji je posmatrao čitavu emisiju ili barem neke segmente zna u kom kontekstu sam šta rekao. Rekao, sad ću doći kod vas. Otvoreno sam im rekao pred svima. Doći ću kod vas u emisiju, doći ću kod vas na intervju i možete se skupite koliko god vas treba s druge strane. Najbolje novinare iz čitave United grupe. Imate pravo, budete povezani na Bubicu sa režijom, da imate otvoren internet. Dakle, u svakom momentu da imate kontakt s bilo kim. Ja ću doći bez ičega, kao što sam sada ovde, čak neće doći ni ove dve devojke koje dođu sa mnom pre emisije da tu pripreme. Ali imam samo dva uslova. Prvi je da ide uživo i drugi je da kad se završi emisija, ako želite da je reprizirate, reprizirajte u integralnoj verziji. Nemojte da vi izvlačite, sečete, pravite vesti, priloge, da vi interpretirate moje reči, jer znam šta ćete da uradite. Odgovor je bio, nećeš ti nama da određuješ šta ćemo mi da radim. Sam rekao, okej, ali nije fair da onda govorite kako se ja vaših pitanja plašim, bojim, nesmam. Nikada nisu rekli koji je razlog zašto sam pre dva meseca prestao da odgovaram samo na njihova pitanja, samo na njihova. Dobro. A razlog je zato što nisam želeo da učestvujem u falsifikovanju u svoje ime. Jer znate, kada neko laže u njihovo ime bez mojih reči, to je jedan par rukava, ali kada ima priliku da moje reči seče, to je onda kako poslednji nivo manipulacije. I shvatio sam da ja od toga nemam odbranu. E sad ću da se nadovežem na ovo. Paralelno sam imao, neretko kada sam odlazio na teren, nisam zaista, zašto sam posao gradonačelnika kada budem na terenu. Taj dan, ta konferencija, mi smo bili, mi smo završavali, bio sam jako srećen, završavali smo tu prvu fazu odnošenja nelegalnih objekata, 75 splavova smo mi sklonili u sve žive muke koje sam imao. Da vam ne pričam kakve su to sve muke bili i sa koliko nivoa su pokušali da me zaustave, da me obstruišu. Pre toga su već isto tako dolazili, pošalju neke ljude, znači znalo se da gde imamo konferenciju, gde ću biti, dan ranije smo najavili, došlo je njih 6, 7, 10, u kraju gde živi 100.000 ljudi. Kako sam došao, krenuli su da me ometaju, da puštaju muziku, da se zaleću. Bio sam potpuno okej. Zašto? Zato što ja stvarno mislim, evo sad mi se smeju neki, da sam najtolerantniji i najdemokratskiji političar sigurno na ovim prostorima. Ne pratim baš toliko, ne mogu da stignem sve da pratim, ali u ovom regionu ne postoji čovek koji dozvoljava drugima da rade ono, da me pita šta hoće, da me prekida, da čak pušta mi da se pređe granica vaspitanja. Vređaju me. Zašto? Zato što mislim da ja to treba da izdržim. Ali za sve postoji ali, za sve postoji granica. Ja sam tog dana ih puštao da rade šta god žele. Prekidali su se, zaletali su se na mene. Ja se njih ne plašim. Ja nisam baš plašljiv čovek i zaista se nema obezbeđenja, nema tu ništa. Svašta su radili. Pitali su me pitanja, snimali, obstruisali. Koliko je to trajalo? Trajalo je neki sat i po. Moj govor, to jest moje izlaganje vezano za splave, trebalo da bude 6-7 minuta, to je trajalo 15 jer su me prekidali. Ja nisam mogao nakon duže od minut i po kontinuitetu da pričam. Nakon toga sam krenuo njima da odgovaram. To je, ima to sve na mojom YouTube kanalu, znači mi ništa ne sečemo, integralno sve puštamo. Kad sam krenuo da idem, čovek koji je pre toga sa mnom komunicirao 15 minuta, snimao me nekim telefonom, se odjednom pojavi ispred mene. Tu kružili, ajde, ja tu malo, ajde, pričam i dalje, jedan počeo po ramenu, rekao, nemoj po ramenu, nema potrebe. Da biste bili okruženi. Da, ja sam, rekao, nemoj po ramenu, zato što je, to je granica. Znači, pravo kretanje je osnovno ljudsko pravo koje ne smo niko da ti zabrani. Oni su me okružili, ja sam krenuo na jednu stranu, on je stao ispred mene. Ja sam krenuo na drugu stranu, on se pomerio ispred mene. Da ne bih ušao u fizički sukob, to je sad onaj poslednji, znači poslednje upozorenje, ja sam uzeo njegov telefon, bacio, da bi mu dao do znanja da je sledeći korak nešto iz čega više nema izlaska. On se, hvala Bogu, pomerio, ja sam prošao, nastavili su da dobacuju, na što ja nisam reagovao i otišao dalje. Nakon dva sata, način izveštavanja o tome, Šapić ne može da istrpi drugo mišljenje, ne odgovara na nenameštena pitanja, čovek kome je fitilj... To znači da je to ipak bilo organizovano. Pa znate šta, ljudi koji ne mogu, znate, ako pustite nekog da radi šta hoće, ali dođemo do nivoa u kojem moramo da se argumentima nadmećemo, a njima argumenata uvek nedostaje,
onda je najlakše nekoga progledati. Evo ovdje sad kaže Vučko da me nije prepoznao, ima 80 kila više. Pa dobro, kaže, evo, ima veliku glavu, mesina jedna bez mozga, ovakav. To je sve okej, to je njihovo pravo. Ali kad dođemo do razgovora, kad dođemo do argumenata, onda veličina moje glave ili mišića više nema nikakve veze. Onda morate sa mnom da komunicirate. Dobro, i onda oni to, kako vam kažem, tu su svaki put u nekoj vrsti inferiornog položaja, ali naravno imaju svoju agendu, imaju svoju politiku. Ja tu ne mogu ništa promeniti. Ono što sam govorio više puta, to ću reći i sada. Nikada nikog u životu prvi nisam napao. Nikada, verujte. Kroz svojih 14 godina političke karijere naćite jednu moju izjavu gdje sam ja preporučivao sebe tako što napadam drugog. Uvek sam se branio, ali uvek. U životu sam inače čovjek koji se uvek brani. Ali se stvarno brani. I ne idem unazad. Dobro, vi ste njih ogolili u smislu one konferencije za štampu kad ste rekli da manipulišu se izjavama, da kod njih laž postaje istina. I stvorili ste, ajde uslovno rečeno da kažem, neprijatelji. To je verovatno deo vašeg tog sportskog karaktera, jer sportista po pravilu vrhunski ima sjajnu samokontrolu. Da niste imali dobru samokontrolu, ne biste bili to što jeste. Ali umeli ste da otvorite vrlo neprijatne teme. Jedna od tih tema je, što verovatno opet ima veze sa vašim karakterom, jer što bi rekao Heraklit, mislim, i na početku i na kraju je karakter. Zastava LGBT ideologije, rekli ste da ona ne može da bude na zgradi Skupštine. E sad, to je u stvari poštovanje Ustava. Mislim da je to jako važna stvar. Vi ste jedini rekli da na zgradi Skupštine može da bude državna i zastava. Da, i na to nas Ustav obavezuje. Stavljanje ove zastave zapravo znači izjednačavanje sa državom i sa državnom politikom i samo u nekim ekstremno totalitarnim režimima kao što je nacizam, fašizam, komunizam, postojale su partijske zastave. Jer ta zastava znači jednako država. Dakle, ne govorimo o pravima gej populacije, već o ideologiji. E sad, i to ste rekli, mislim, mogli ste i da prećutite. Znali ste... Prvi problem koji sam imao kada sam došao na mesto gradonačelnika, doći do te zastave, kad su tražili, insistirali da moram da budem na čelu te homoseksualne, biseksualne parade. Sam rekao, zašto? Gde piše? Pa kaže, moraš. Svi su bili, to je trend. Gde je trend? Pa kaže, u svetu je trend da je u kom god gradu se to država da gradonačelnik. Evo i kod nas su svi prethodni, kaže, bili. Pa rekao, dobro, ja neću ići. Zašto? Ne zato što ja ne mislim da ti ljudi treba da imaju svoje pravo. Apsolutno. Ja nisam ni šovinista, ni diskriminator. Seksualno orijentacija, opredljenje, kako god se zvalo, treba da bude sloboda, sve, apsolutno. I grad Beograd im je omogućio sve ono, što je omogućio im je obezbedio ulice, nakon toga smo odradili sve komunalno što je neophodno. Znači, sve ono što je bilo do nas. Ali mislim da postoji jedna granica, ukoliko ja ne tražim od njih da budu ono što nisu, ukoliko su oni biseksualno, homoseksualno opredeljenje, ja ne tražim od njih da budu heteroseksualci. Ali nemojte vi ni od nas da tražite da budemo ono što nismo. To što ja ne želim da budem na čelu te parade, to ne znači da vam želim zlo. Ali ajmo ljudi da postavimo ipak stvari onakve kakve jesu, jer agresija i ugrožavanje drugog ne može da bude samo u jednom smeru. Znači, oni su imali proteklih decenija puno problema. Ja mogu u jednom delu da razumem tu ljude homoseksualno biseksualno opredeljenja, ali čini mi se da oni koji rukovode njima i u njihovo ime, su prešli granicu i da im nanose više štete nego koristi. Ja ne mogu da prihvatim, zato što je to trend u svetu. Evo ovaj kanadski premijer, on čovek, samo što se ne umotava svaki dan u šarenu zastavu, jer mu je neko rekao da je to trend. Ja sam to rekao vam Veselinoviću. Na Skupštini grada ne može da bude ni jedna druga zastava osim srpska. Vi kažete, Ustav nas obavezuje. Obavezuje nas odgovornost prema ovom narodu i ovom državi. Jer ne može da bude ni zastava izviđača. Naravno, ako bude ta zastava, onda mogu... Ne može. Dok sam ja, kažu, ali u svim drugim gradovima, eno, zakačili su oni i kače. Dok sam ja ovdje, nećemo je kačiti. To ne znači da će Beograd da bude grad zatvoren za bilo koga. Naravno. Beograd je najotvoreniji grad na svetu, ali mora se zna red. I morate da poštujete grad u kojem ste, narod u kojem ste, građane među kojima ste, njihovu istoriju, kulturu, tradiciju, sve one stvari. Ja sam živao i na istoku i na zapadu. Sve ono što ljudi koji ovdje žive i ne poštuju kod nas,
je potpuno suprotno na zapadu na koji se oni pozivaju. Ne možete tamo da živite i da napadete domicilni narod, stanovništvo. Ne možete ili njihovu crkvu, kulturu. Bez obzira, ili kulturu, običaje, morate da imate poštovanje. Pa ja kada sam živao u Italiji, ja sam igrao u ekipi gdje je bilo još naših igrača. Mi kad smo sedeli za stolom, za ručkom, sa dva Italijana i nas dvojica ili trojica, mi pričamo italijanski. Zašto? Zato što smo u Italiji, poštovanje prema tim ljudima, zemlji u kojoj smo. Znači, jednostavno, to je tako. To se podrazumeva. To se podrazumeva, to je osnovno poštovanje. I zato sam rekao i ta priča isto o srpskom gradonačelniku. Ali to je Ahilova peta za njih. Srpski gradonačelnik ne znači gradonačelnik Srbin. Da. Znači, a Arno Gujon je srpski političar. A francuske nacionalnosti. Naravno. Zato što brani srpsku interese politiku. Interese Srbije. Interese. Ja sam o tome pričao. Srpski gradonačelnik. Imamo mi i Srba po rođenju, koji su sve samo ne brane interese srpskog naroda. O tome sam ja govorio. A dobro, antisrpsko kao profesija. Da. Ovo, zato sam ja rekao da nama treba srpski gradonačelnik sa srpskom gradskom upravom, naročito u ovom momentu, kad je u pitanju odbrana srpskog nacionalnog interesa. Sad ćemo o tome, Srbije, da. Znači, ali to je sve povezano, verujte. Jeste. I zato ne možete, onaj koji je spreman da izjednači srpsku zastavu sa bilo kojom drugom, sa šarenom, sa bilo kojom zastavom, bez obzira na seksualnu orijentaciju, pa ta je spreman na sve. Slažem se. Naravno, otvorili smo jednu jako ozbiljnu temu, zato što ta LGBT zastava je predmet pisanja raznih američkih filozofa, stvaranje transnacionalnog identiteta i tako dalje. To je jedna ozbiljna priča koju se ne bavimo samo mi, već se bave i drugi gradonačelnici. I to je inače sad glavna tema. Jeste. U Americi je to sad glavna tema gde se lome ovaj američki izbor. Jeste. Nastavljamo kratak blok reklama i nastavljamo emisiju. Vraćamo se u studio. Ponovo smo u studiju, naš gost Aleksandar Šapić. Vrlo mi je sve ovo zanimljivo, ali nažalost vezani smo za vreme, moramo doći i do, da kažem, nekih stvari koje se podrazumevaju kao što su štrajkovi i gradsko saobraćajno, ali pre toga, ono što mislim da je jako važno, vi ste, da kažem, kandidat za gradonačelnik Beograda, to je 2,5 miliona ljudi, jedna veoma važna i odgovorna funkcija, to su škole, to su univerziteti, tu je Srpska akademija nauka. I u Ribnikaru, to smo pomenuli, se desilo ono što je tipično za čitav svet. Dakle, to je jedna gotovo pandemija, monstruozna, na koju još uvek nemamo odgovore, da deca maloletna ubijaju. I jedan ozbiljan, da kažem, intelektualac je pravio poređenje sa 90-im, kada je bilo puno oružja, ali se nikada to nije desilo, jer su tada deca znala da će, mislim, da to ne smeju da urade. Dakle,
ta deca, ne znam na kojim su mrežama, kojih uči, ali to nije redak slučaj. Evo, juče je jedan dečak od 15 godina, ne znam, u nekoj državi Severne Evrope izbo nožem svoju sestru. Skoro je bilo u Finjskoj takođe, pre neki mjesec i po dana, baš je dosta isto pucnjeno u školu. E sad, šta vi kao gradonačelnik, dakle, jer je sad u pitanju naša svest, ono što bi rekli teoretičari rata, rat se ne vodi u rovu, on se vodi u našoj svesti. Dakle, šta vi sa tog mesta možete da uradite za bolju zaštitu dece preškolskog, mislim na obdanište, mislim na osnovnu školu, u smislu obezbeđenja? Svesti, to je nešto o čemu moramo da pričamo, da govorimo, da se pomirimo sa vremenom u kojem živimo, gde deca kroz ove telefone, društvene mreže su potencijalne mete svih ljudi, da se pomirimo sa time da ono što smo mislili se dešava u nekoj Americi, negde daleko, da se to, nažalost, desilo i kod nas i da vam je to taj globalizam koji je na kraju krajeva doneo i kod nas i te najnegativnije stvari. Ja ću vam reći šta ćemo mi konkretno uraditi. Kao grad Beograd, mi smo pokrenuli jedan projekat pre nekih godina nešto dana, to je postavljanje komunalno bezbednosnih stanica na 107 lokacija širom grada Beograda. To su objekti koji će da budu povezani videonadzorom sa svim školama, vrtićima i nekim parkovima, čak gde naše deca najviše provode vreme. Srpska policija, beogradska policija, pod velikim opterećenjem, naročito nakon tog te tragedije, jer u svakom dvorištu sada je po jedan policajac. Mi smo kupili neki od najboljih softvera koji će da prepozna oružje ukoliko se pojavi neko sa oružjem u dvorištu škole, neke nagle pokrete i tako dalje. Posebnu službu grada Beograda ćemo da finansiramo, znači kao posebno odeljenje, ne kroz bele i komunalnu miliciju, nego posebno odeljenje. Pored policije. Pored koji će obilaziti dvorišta, znači imati videonadzor, obilaziti dvorišta, škola, vrtića i pokušati da prostor gde naša deca provode najviše vremena obezbede koliko je to moguće, barem imajući adekvatnu informaciju na vreme, bit ćemo povezani s našom policijom sve vreme. Mislim da onog momenta kad taj projekat bude završen, a u toku je postavljanje tih stanica, opremanje sada tih čitavih sistema, jer treba povezati sve škole tamo gde fale kamere, treba da se postave, treba obezbediti, to će biti nekoliko stotina ljudi koji će biti uključeni u to stalno nadgledanje. Mislim da će Beograd u odnosu na sve druge grade u Evropi imati jedan iskorak kvalitativni što se tiče toga. A opet, znate šta, ako se ne daj Bože desi taj ludak mali kao što je to, to je pitanje da li možete potpuno da sprečite, ali možda može takva, ne daj Bože, tragedije da se smanji, da ne bude onako. Vi radite, izvinjavam se, vi radite na afirmaciji porodice i sve ono što se dešavalo u gradu. E, to je drugo, tako je. To je već nešto strategije. Da, ali to ima tu, koliko sam razumela, poruku i tradicije i budućnost. Otprilike... Pa mi smo uveli Beogradske dane baš tada kad su me optužili da ću biti na čelu. Ja sam rekao, na čelu ove neću. Zašto je to važno? To vas pitam zato što niko od nas ne zna kako će ovaj grad izgledati za 30 godina, kako će izgledati naša deca. Mislim da ne govorimo o vremenu u kome živimo, koje je iza nas nepoznanica i opasnosti koje se vrebaju. Dakle, kako preduprediti da Beograd ne bude ono, recimo, što je danas predgrađe Los Angelesa ili svih tih gradova Londona? Da pokušamo da koliko je moguće u ovim vremenima. Porodica danas tradicionalno mnogo teško opstaje. Imate veliki broj razvoda, brakova i tako dalje, ali i dalje ostaju mame, tate, deca, bake, deke, znači bez obzira da li žive zajedno ili ne. Kada vodite računa o porodici, onda vodite računa i o prijateljima, komšijama, svojim sugrađanima i o čitavom svom narodu. Upravo kad je bila ta aktuelna tema, ta manifestacija homoseksualna bisek, gde su rekli, hoćeš da budeš, ako sam, neću tamo biti na čelu, sve ćemo učiniti, se ono, nikakav problem, ali ću biti na čelu jedne druge manifestacije, koja u tom momentu nije postojala. To se zove Beogradski dan i porodice. Grad Beograd je prošle godine prvi put organizovao. Zajedno moram da se zahvalim njegove svetosti patrijarhu Porfiriju, koji je i prvi put bio sa nama, iz Srpske pravoslavne crkve, koji je bio i drugi put sa nama. Prvi put je to trajalo jedan vikend, sada su trajala dva meseca. Dva meseca širom centra grada je bilo na desetine i stotine različitih manifestacija. Prvo smo dali priliku kulturno-umetničkim društvima koji nemaju gdje više da nastupaju. Pa mladim bendovima, pa raznim grumačkim sekcijama, predstavama. Znači, sve ono što čini jednu radost. Ja sam rekao, Beograd jeste i bit će grad radosti. Moramo da udahnemo radost ljudima. I sve je to porodica. Sve da čuvamo jedni... Smisao života. Da vodimo račune jedni u drugima.
da pokušamo da oplemenimo ovaj naš život zato što nam se mrače, nam ga sa svih strana. I zato sam i nekim kolegama, ali ne sam baš siguran da mogu da ih nazovem vašim kolegama, rekao, mračite mnogo, bez obzira koja je politička agenda vaše gazde ili vaše kompanije, ali vi ste prve žrtve tog mračenja. Pa su se naljutili na mene. Ja sam rekao, pojede vas zlo. Pogledajte. Iskrivili ste, čak i fizički ste počeli da se krivite, oni se naljutiše. A ja rekao, to govorim za vaše dobro. Stalno ste namrgođeni. Tražite u svemu zlo. Probudite se ujutru i morate da nađete najgoru stvar. Pa rekao, po zakonu verovatnoće, ja za ove dve godine morao sam slučajno nešto da uradim kako treba. Kod vas nisam ništa uradio. Čak sam gledao jedan, došlo je proleće tog dana, ove godine. Ide izveštaj na njihovoj televiziji, evo stiže nam proleće sa njim i prolećna depresija. Pa sunce mu poljubim, zar i prolećnu depresiju, a imamo ove godine imamo stvarno proleće, da noća se kiša, možda u posljednjih 10-15 godina najlepše. Pravo proleće, procvetao je Beograd, procvetala je Srbija. Ajmo malo, kako da vam kažem, to je ono što sam naučio da, ali to je sa tom fondacijom, to je ono što čovjek kad shvati koliko smo nekad nezadovoljni, koliko smo nezahvalni i Bogu što imamo to što imamo, što smo zdravi, pravi, što imamo svoju porodicu, prijatelje. To je nešto što mi želimo da afirmišemo kroz Beogradske dane porodice. Ne. Ljubav. Ljubav. Ne samo tradicionalnu porodicu, ona opstaje, negde opstaje, negde opstane. Ali moramo jedni drugi da volimo, da čuvamo. Na kraju krajeva tako ćemo i svoj narod sačuvati u ovim vremenima. Ko pokaže jedinstvo, ko pokaže dovoljnu snagu da stane jedan uz drugom, će se sačuvati u ovim vremenima koja su, mi ne znamo šta sutra nosi. Mi živimo istorijski momenac. Da, to ću vas pitati, da, ali to su reči zapravo našeg Stefana Despota Lazarevića, ljubav sve prevashodi, odnosno ljubav sve pobeđuje. Mizantropa je dosta na javnoj sceni, to je tačno, i znate onaj slogan proleće, a ja živim u Beogradu, otprilike, svi me lepo, samo je nama strašno. I sad, mislim, stari Atinjani se bavili mizantropima i tom jednom strukturom ličnosti koja sve mrzi, ali ljubav je ono što pobeđuje. Sad ste otvorili tu temu koja mislim da je jako važna i nekako svi smo svesni da su došla teška vremena. Predsednik Vučić je, primetila sam u jednom od njegovih intervjua rekao da je razgovarao sa Zlatiborom Lončarom i da je rekao da mi moramo imati lekove i da moramo imati hranu. Što nekako mi ukazuje da ste vrlo oprezni prema vremenu koje dolazi. A sad kad vidimo vesti, ne znam, 90.000 vojske, NATO vojnika kreću prema Rusiji i tako dalje. Međutim, nisam stekla utisak da su i drugi, imajući u vidu i rezoluciju Srebrenici, i Savet Evrope, i Albance, i otimanje teritorije, da na isti način posmatraju ove izbore koji dolaze i ne stavljaju ih u taj širi, da kažem, kontekst. Pa vidite, mi imamo ovde sad dva nivoa. Prvi nivo je taj geopolitički svetski, u kojem je potpuno neprirodno da vi sad ubeđujete nekoga. Ja sam, kada mi kažu, pa dobro, kakve to veze ima s lokalnom temom? Pa ja bih volio najviše da pričam o lokalnim stvarima. O tome sam 14 godina. Mogu da pričam o tome do sutra. Tu sam merljiv, tu imam rezultate. Na kraju kada ljudi su me glasali 10, 12 godina su me glasali zbog toga. Ali živimo vreme u kojem niko ne zna šta nosi sutra. Mi imamo na pomolu treći svetski rat. Ako ne daj Bože do njega dođe, iako ja mislim da on traje na jedan drugačiji način, ali pričamo o onu prepoznatljivu i standardnu formu rata u kojoj je bio prvi i drugi. Ako dođe do trećeg, to znači kraj čovečanstva. Ne može svetski rat da prođe a da ne uništi ovaj svet, zato zbog nuklearno oružje je tako kako postoji i svi smo toga svesni. I situacija je zaista napet, zato kažem, svi živimo istorijski moment i ljudi prosto prate, žele da vide da će NATO da uđe u sukob sa Rusijom, kako će Rusija se postaviti, šta će da uradi Kina, šta će biti u Americi, ko će pobedi u Americi, kako će to da ima koje posljedice na region. A onda idemo na naš nivo, da nikad gora situacija u regionu nije bila u odnosima naših komšija i nas, od ratova 90-ih, da pokušavaju da nam daju etiketu, oni su je formalno doneli, ali sad vidjet ćemo šta će to da nosi. Zato je taj čin koji je tamo predsjednik države uspeo da dođemo do te suštinske većine, da pokažemo da svet više nije onakav unitaran kakav je bio decenijama unazad, da ima dovoljno na kraju krajeva smelosti i hrabrosti. Nije to moglo bez podrške druge strane sveta i ovih velikih. Ali trebalo imati hrabrosti da se kaže, ok, ja sam spreman da budem tamo jedinica mere i tamo simbol, u stvari, otpora onome
što je bilo neupitno posljednjih 30-40 godina. E zato u tom trenutku se nama dešavaju lokalni izbori. Insistirati sada na parku, na tim stvarima je po meni čak negde i nepristojno. Ne zato što ja na tome ne radim. Ja radim svaki dan. 8 meseci se trudim da svaki Beograđanin ne oseti stanje u kojem se Beograd nalazi zbog privremenog organa. Nemaju pojma kakve... I zato su važni ljudi. I njihove biografije, i njihova snaga. Jeste, ali šta hoću da vam kažem? Zbog svega toga mislim da je važno. I jako mi je krivo i žao što nismo imali dovoljno snage da barem oko ove rezolucije u momentu kada pokušavaju da nam daju etiketu i da nam izetiketiraju naša pokolenja, da se skupimo i da kažemo ok, imamo različitosti, imamo, ne slažemo se ni oko čega, ali ne možemo se ne slažemo u odbrani srpskog nacionalnog interesa i svog naroda. Mi ni to nismo uspeli. Vi imate jedan deo opozicije koji kaže rešili bismo to lako, pa ajmo sami sebe da proglasimo genocid. Lako ćemo rešiti problem Kosova i Metohije, pa hajmo da ga se odreknemo. A još lakše ćemo rešiti problem tog geopolitičkog novog nivelisanja i njihovih sukoba. Pa treba da se posvađamo i mi da zaratimo sa Rusijom i s Kinom, da prekinemo odnose. Zašto? Zato što su nam to ovi rekli. A šta ćete sutra ako se oni pomire? Pa po čije će to glavi da ide? A šta ćemo da radimo mi ukoliko sutra bude išlo baš taj njihov sukob po glavama mali? Jer možemo mi jednom u istoriji, a podsjetit ću vas, mi smo samo u našoj novoj istoriji, u prošlom veku, kroz 2 svetska rata, mislim da smo u prva 3 ili 5 naroda proporcionalno gledano... Najviše stradali. Najviše stradali u Prvom svjetskom ratu, u Drugom svjetskom ratu. Možemo li mi jednom to da preskočimo? Ili ćemo mi uvek da budemo moneta za potkusurivanje? Ajde, pričamo, da. Izvinjavam se, otvoreno. Svi mi znamo da postoje nevladine organizacije, postoje političke partije koje se finansiraju iz inostranstva, čija je agenda Zavadi pa vladaj, slaba Srbija, jak Balkan. Njihovo pravo iz inostranstva da rade, ja ne mogu da prihvatim da postoje ljudi koji ovde žive, koji su spremni zaradi, ja ne znam kojih para, čega. Ali postoje, to je činjenica. Pa činjenica je da postoje, pa kroz istoriju kad vi malo bolje pogledate, mi jedino od čega nismo uspevali da se izborimo. To je od unutrašnjih sukoba. Nema tog neprijatelja koliko god je bio jači i veći od nas kojim nismo izašli na kraj. Pa i sa Turcima na kraju krajeva izađe smo posle 4,5 ili 5 vekova na kraj. E, to je ono što je nas ubijalo i zato mi je bilo izuzetno krivo. Pa imate Republiku Srpsku, Srbi tamo u Republici Srpskoj, njihova politička scena, imaju oni puno nesuglasica. Kad god je bio srpski nacionalni interes, oni su se kao jedan ujedinili. I zato je važno na ovim izborima zašto je jedan deo Srbije. Vidite, imamo i mi različitosti među nama u ovoj koaliciji, koju ja u Beogradu... Videla sam. Sam ja, ima različitosti. Videla sam, ali... Ali mi smo svi shvatili važnost momenta i kao jedan smo se ujedinili u jednom danu. U isto vreme druga strana se u jednom danu razjedinila zato što su se njihovi tamo neki interesi, ovaj izračuno izlazi mi se, ne izlazi koliko posto, neću posto. Da, evo, da. Ideja vodilja Srbije, da 82% ljudi se izjasnilo da ne veruje da je u Srebrenici izvršen genocid. Ali koliko su opasna vremena, ne znam da li vam je to promaklo, to je informacija od pre 2 dana, premijer Gruzije, Irakli Kabahice, otkrio da mu je jedan evropski komesar pripretio da će proći kao slovački premijer Robert Fico ako budu glasali protiv rezolucije ili ako budu uzdržani. I Oliver Varhelj se oglasio, zadužen za komšiluk i proširenje Evropske unije, priznao je, rekao je da je to izvučeno iz konteksta i nije pretio, nego je dao njemu prijateljski savet. A to govori malo, pre smo dotakli to koliko je ozbiljno vreme. Konačno, ruski mediji govore da je ugrožen život Orbana i predsednika Vučića. Hoću da kažem, tim stvarima koje su jasne, objavljene, oni ne pridaju opozicije nikakav značaj, a objektivno mi jesmo u vrlo komplikovanom istorijskom trenutku i ono zahteva ljude. Što bi rekao profesor Samardžić, Srbija je bila mala zemlja kojom su koračili veliki ljudi. E sad tih ljudi, mislim u opoziciji zaista, možda nije pristojno da to kažem, ali ja tamo ne vidim ljude sa biografijama i sa iskustvom. Pitala me jedna vaša koleginica, kaže, pa dobro, ali oni nisu imali priliku, kažu, da budu tamo u Njujorku kao predsjednik Vučić. Pa kao, da li je to fair? Ja kažem, pa nisu imali priliku, budu tačno zašto je on predsjednik države. Ali im niko nije branio da podrže svoju zemlju i svoj narod. Ne moraju da podrže Vučića, oni Šapića, u najgore meni. Imali su priliku da kažu, sve naše različitosti u ovom momentu se smanjuju, podržavamo da pokušamo da se odbranimo od etikete koja je
može da ima dalekosežne posljedice, jer to tamo što se dešavalo, neće to možda ni naš život potrebno ugroziti, ali naše dece, sutra kada dođu neki koji je nisu ni doneli, reći će, ali ona je doneta. Prema njoj se postavljamo. Znači, nisu ni jednog trenutka pokušali da stanu u odbranu svog naroda. Zašto? Ja verujem, možda sam naivan, ali verujem da čak ni među njima nisu svi antisrpski orijentisani. Ali valjda nemaju snage i hrabrosti da se izvuku iz kandži te jedne mašinerije koja postavlja standardne, te jedne inercije koja kaže ili ovako, ili ćemo da te eliminišemo. Ljudi su valjda, boje se. Pa evo, ovo je dokaz, ovo je objavljeno. Ovo je dokaz, pa vidi, ja sam rekao, uopšte nije naivan pokušaj atentata na slovačkog. Naravno. Pa u jednom delu naših medija, tog dana kada je on upucan, znate kako su tome govorili? On je, kaže, jedan ultranacionalista koji... Stani bre, čoveče. Čoveku se bore za život. Pa valjda je dovoljno da daš informaciju u kakvom je stanju. Ajde, sačekaj sa tim etiketiranjem, barem dok ne preživi. Ne, to njih ne interesuje. I to je jedno opasno vreme. Ja mislim da moramo budemo mudri. I mislim da, kao sad vraćamo se na početak razgovora, ona tolerancija gdje ja njih pustim, moramo i ovdje da pokažemo da ova strana ima dovoljno snage za toleranciju, da ih pustimo, da damo priliku jednom delu njih i da shvate da su pogrešili. Ja i dalje verujem da svi koji su na drugoj strani nisu izdajnici, da nisu antisrbi, da nisu ljudi koji staju iz onoga što trabunja onaj sramotni Gruhonjić i onaj Seged, kako se zove? Alista firma u dobrim delom u Dubrovniku i tako da, jer ono je sramota nad svim sramotama. Duboko verujem da svi koji su se tu i oglušili da se izjasne i da osude to iz straha da neko njih ne napadne, mislim da mora da odbranimo u ovom momentu upravo to. Zato su ovi izbori važni. Da ne dozvolimo da na čelu nekog našeg velikog grada, sad pričamo o Beogradu, dođe gradska uprava koja će, bez obzira što formalno, pravno ne može neke stvari da uradi, koja će doći i reći ne, evo mi iznutra odavde se odričemo Kosova. Ne možemo da se mi to da potpišemo, ali sutra ćemo... To je ozbiljan problem. Da ne pričam sada o ovome na čemu vi insistirate treći, četvrti puta, razumem. Šta to njih preporučuje? Ni trafiku u životu vodili nisu. Nemaju nikakvu jedinicu mere po pitanju nekih stvari da treba preuzmeti odgovornost. Pa znate vi koja je odgovornost u pitanju da vodite jedan grad? Da nastavite sa razvojem, jer Beograd je u velikom zamahu. Kao i Srbija. Mi imamo republičku vlast koja je definisana, koja će biti sljedeće 4 godine. Svakako da bi bilo lakše i jednostavnije da ta vertikala bude ista. Iako ne kažem, može da bude i različita. Ali ja ne vidim ovdje, evo sad, teoretski, ili ajde da kažemo, hipotetički, i da evo, ja ne budem gradonačelnik, i da oni sklope vlast. Pa imam utisak da bi namjerno kočili neke stvari, ne dozvoljavali da se Beograd razvija, da bi pokazali to... E, to je ono što je najopasnije. I moramo iz tog stanja da izađemo. Ja mislim da možemo da izađemo samo tako što će većinski srpski narod stane na jednu stranu. Ne da imamo jednoumlje, nema jednoumlja. Srbi na kraju krajeva nisu ni ne vole jednoumlje, ali disciplina da. Odbrana nacionalnog interesa da. Svest o važnosti momenta u kojem živimo i da pokušamo prvi put u našoj novijoj istoriji, a možda i u istoriji, pa da se jedno mi provučemo. Pa ne mora srpska glava da bude prva na panju svaki put. Dobro, mi smo se već, da kažem, prilično u tim nemogućim vremenima provukli. A sad, naravno, Srbija mora da živi, Srbija mora da radi, Srbija mora da se razvija, Srbija mora da poživi, deca moraju da narastu. Da bi se sve to dogodilo, potrebni su nam sposobni ljudi, odgovorni ljudi koji imaju dela iza sebe, koji imaju neke biografije, kojima konačno možemo da verujemo, da prepustimo, da kažem, na neki način svoju budućnost i svoju egzistenciju. Pa, znate kako, evo, kad upisujete dete u školu i znate kako ono da uvek želite da vidite kod koje će učiteljice da ide. Pa, je li ide kod one koja lepo priča ili iza koje stoje rezultati, koliko je generacija izvela, kakvi su njeni učenici, ili u vrtić kad upisujete dete. Ili kad upisujete dete u neki klub ili kod nekog trenera, koji tražite grupu? Onaj trener koji lepo se oblači, lepo govori, ili onaj koji za sebe ima rezultate. Pa to vam je isto u životu. Kad idete kod lekara, ili idete kod onoga koji vam se dopada, koju muziku sluša i koji stil
odevanja koristi, da li otkopča košuljicu ili stavi bedž, ili idete kod onoga koji je izlečio ne znam koliko ljudi i koji vam uliva poverenje za ono što radi. E pa tako vam je, ja mislim, i na izborima. Nemojmo da podcenjujemo naš narod. Naš narod nije ni glup, ni lud. Ja ću zaista učiniti sve, ukoliko dobijem priliku, da svo svoje znanje i iskustvo, da prvo započete stvari. U Beogradu su u toku veliki projekti, infrastrukturni projekti. U Beogradu su u toku ozbiljna socijalna davanja. Ja želim da Beograđanima vratim ono što im se uzme od poreza. Kažu ljudi, pa znam, ali nije to besplatno. Pa nije, ali jeste. Jer Beograđani ne plaćaju danas veći porez. Ali dobijaju besplatno ono što su dojuče trebali da plate. Dojuče su plaćali udžbenike, sad ih ne plaćaju. Dojuče su plaćali ove vrtiće, sad ih ne plaćaju. Dojuče su plaćali ulazak na bazen, sada ne plaćaju. Dojuče su duplo plaćali javni prevoz, sada je duplo jeftini. Dojuče su penzioneri plaćali javni prevoz, sada ne. Srednjoškolci prvi put ne plaćaju javni prevoz. Pa onda besplatni vaučeri svake nove godine dajemo. Zašto? Pa zato što je decembar, januar, mesec najteži meseci u godini zbog posebnih troškova. Sada dajemo 20.000 dinara po svakom školarcu, svakoj porodici, za polazak u školu. Kupit će oni udžbenike za daleko manje novca, nasledit će ih, uzet će polovne. Naša je procena da za jednu tročnu porodicu preko 40.000 dinara će im ostati za neke druge stvari. Znači, to su sve stvari koje mi vraćamo nazad Beograđanima. Jer znate šta, ja nisam došao u grad Beograd. Kad mi kažu, pa dobro, ovo preduzeće u plusu i minusu. Nisam ja došao ovde da napucavam profite preduzeća, da bi onda direktori to trošili na reprezentacije, putovanja, automobile. Ne, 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 ne. Sam ovde došao da taj novac koji mi zaradimo vratimo Beograđanima. Naravno, on se vraća kroz infrastrukturu, kroz puteve, škole, tunele, parkove, igrališta. Dobre. Ali mora da se vraća i kroz ozbiljne socijalne mere. I ja ću nastaviti sa socijalnim merama, sa socijalnim programom, sa brigom o ljudima. Da, iako bez ne ljudi nigde, nema da. Grada, bez brige o ljudima nema grada. To me na kraju krajeva, znate šta, mene je to karakterisalo 10 godina na Novom Beogradu. 10 godina na Novom Beogradu, moja najveća preporuka je bila upravo to. Upravo ti socijalni programi, besplatni, kako god ih zvali, i ta briga o ljudima. Ja to neću ni ovde da prekidam. Naravno, nije ovde lako. Znate, ja sam imao jedan turbulentan period. Pa ja prvog dana kad sam postao gradonačelnik bilo je, evo, sutra će biti izbori, ovaj se s ovim dogovorio, ovaj nisam. Nije lako raditi u toj okolnosti. Vanrednom stanju. Apropo pritiska, kako ne mogu da izdržim pritisak. Jednom mom bivšem prijatelju, tada smo bili zajedno u istoj stranci, kaže on meni, znaš ti, pitanje je šta možda izdržiš to u studiju, oni te iznerviraju. Ja kažem, da ti ja nešto kažem. Ti nikad u životu nisi igrao utakmicu u kojem ti je puls 180. Protivnik te bije sve vreme. Sudija sudi protiv tebe. Ovi te vređaju i pljuju sa tribina. Tebe ništa ne ide. Ne možeš go da pogodiš. Gubiš je, trener ti se dernja, a posvađao si se sa suigračima. I moraš da nastaviš da budeš fokusiran i da se izvučeš iz svega toga i da dobiješ utakmicu. Pa ti, bre, ti meni pričaš šta ja mogu, šta ne mogu. Zato sam i krenula od toga, zato što je to potpuno inteligentno. Zato šta hoću da vam kažem. Mislim da je izuzetno važno da u svemu onome što sutra budemo radili ne zaboravimo zašto smo tu. I zato sam ja i rekao, malo sam se i umorio, imam ogroman izazov i želju da ove 4 godine svo svoje znanje i iskustvo ovih 14 godina dam Beogradu. Mislim da ovaj zamajac koji je uhvatila čitava zemlja da Expo moramo da iskoristimo, jer će cijela Srbija da ga iskoristi, kako Beograda ga ne iskoristi. Da promenimo grad više nego u poslednjih 20 godina. I verujte da je dosta. Kažu, pa ne, mlad sam, ali dosta sam energije potrošio. Zaista želim da, eto, ako mi Bog da i naravno građani priliku da ove 4 godine uradimo stvari, da Beograd krene neki svoj put, ne može više da ga vrati niko nazad. To neće biti isti grad. I ako nam se, ako ne daj Bože, ne dođe do nekih velikih svetskih sukoba, a i ako dođe do neke vrste sukoba, budemo mudri i pametni. I zato je Vučićeva pozicija mnogo kompleksna i teška. Mnogo kompleksna i teška, ja sam to rekao, to sam mu rekao i lično. Nije uspeh ova rezolucija samo, to jest nije ova rezolucija posljedica samo 2 meseca lobiranja. Jer onda nije proteklih 10 godina gajio odnos. Putovo, primao, ja, sastavio se i sa kim treba i sa kim ne treba, trpeo raznorazne stvari, ali on je napravio svoju poziciju i kredibilitet da može da dođe u situaciju da razgovara sa svima, da lobira, da iskoristi moment koji je iskoristio. Jer da to sve nije radio prethodnih i kao premijer 10 godina i kao predsjednik, tu je tajna i tu je razlog njegovog uspeha.
U situaciji u kojoj mora da donosi najozbiljnije odluke kada srpski narod, ne srpski narod, nego kada čitav svet je u situaciji u kojoj jeste, ja mislim da najmanje što možemo da uradimo i njemu, i državnom rukovodstvu, i vladi Republike Srbije, da bar što se tiče Beograda ne treba da vode računi, da brinu i da možemo mi ovde da radimo naš posao, a ne da se okreću iza leđa da li Beograd vodi neko ko će da dovodi u pitanje odbranu srpskog nacionalnog interesa. Ne pričam sada o jednoumlju stranačkom. Verujte, ovo je najmanje važno sada, da li ćemo svi da imamo... Nema jednoumlja. Srbi ne vole jednoumlje. Svaki narod ima te prioritete, naravno, i to se ne dovodi u pitanje. Evo koliko pre dva dana Jeffrey Sachs intervju objavljen je, u kome on otvoreno, naravno, kaže i zašto su nas bombardovali, da bi napravili bazu, uzeli Kosovo i tako dalje. I otprilike Srbe treba, kako ja kažem, rasparčati zbog naših odnosa sa Rusijom. Hoću da kažem, nikad nije bilo lako, niti će biti lako voditi Srbiju, voditi... Ali ja ću vam reći, da, tu, da, možda ću reći nešto nepopularno. Ja duboko verujem da mi, naravno, prvo, američki narod mora zauzme svoj stav i vidjet ćemo kako će se na ovim izborima. Ma naravno, izbori. Ali ja duboko verujem da mi treba i da ima šanse i da sa tim američkim... Nemojmo da mešamo američki narod sa nomenklaturom i administracijom. Američki narod je pre 70-80 godina bio prijatelj srpskog naroda. Da, govorimo o zvaničnoj politici. To je drugo. Ne govorimo o što narodu. Mi moramo da se trudimo da sa svim imamo dobre odnose. Naša migracija srpska je pobegla u Ameriku. Pobegla je u Illinois, u Chicago, pa Chicago je najveći srpski grad posle Beograda. Da, govorimo o zvaničnoj politici. Tako je, taj narod nije narod, oni su bili pod velikom propagandom protiv nas, naročito 90. godine i dalje. Ja i dalje verujem u mogućnost imanja prijateljskih odnosa i sa američkim narodom, ali američki narod treba da izabere rukovodstvo koje neće imati tu vrstu politike koju imala zadnji 30 godina. Naravno, zamiriće mi gledalci, ako vas ne pitam za ono što je, privodimo kraju, saobraćaj, prevoz, vrlo često, evo, pominju se ti autobusi, privatnici koji ih voze, udes, guma koja je otpala nekom autobusu, jedna žena je nastradala. A to je zloupotreba, moram da, znate, to je čista zloupotreba. Znači, broj saobraćajnih nesreća, incidenata, u našem javnom prevozu u posljednje 3 godine je trostruko manji nego iz perioda kad su vodili ljudi koji danas to guraju u prvi plan. Ja ne mogu da prihvatim tu vrstu te nekrofilske politike koja je počela 3. maja, u kojem se samo traži neko zlo da bi se na tome bazirala čitava politička teza. Ili imate neku evidenciju koliko... Imam. U zadnje 3,5 godine 13 autobusa zapaljeno, naših 67 u tom istom periodu 2009. 2012. 13. Znači, ali to nije važno. Tada je isto vozač autobusa prokliza pa ubije momka i devojku na stanici, pa niko ne skače na vrat gradskoj upravi i ne pokušava to da zloupotrebi, jer je to tragedija. Točak se otkinu, jedan točak. Kaže, evo, točkovi ubijaju Beograđane. Pazite ti, vi koliko je to podmuklo. Jedan točak pre 2 meseca se otkačio, čist ljudski faktor, čovek je završio u zatvoru, nije ga zategao i tako dalje. Ono što je važno da kažemo za javni prevoz, pokušam evo sada pred kraj smo emisije. Gužve u saobraćaju su problem svih velikih gradova. Verujte, u Beogradu su one još male u odnosu na sve. Ja sam živio u Moskvi, to ne može da se poredi, oni čak ljudi imaju i metro. Dok ne dođemo do beogradskog metroa i dok metro ne postane primarni vid saobraćaja, mi nećemo rešiti najveći problem, to su gužve. Ali do tada mi možemo da oporavljamo naš javni prevoz. Možemo da proširujemo bulevare i ulice. Za ovih godina to danas smo mi proširili Višnjičku ulicu, proširujemo Zemunsku, Tošin, Bunar, proširujemo Zorana Đinđića, omogućavamo to jednoj traci za javni prevoz. Mi kupujemo nova vozila. U toku je nabavka 150 autobusa na gas, raspisat ćemo još za 150. 25 tramvaja u toku nabavka, još za 100 ćemo da raspišemo. Ugovore s privatnicima, mi ih sada teramo. Privatnici su naši javni prevoz od 90. godina, nisu oni od juče. Da nove ugovore ne mogu da potpišu ukoliko ne obezbede 50 i više procenata autobusa novih svojih na beogradskim ulicama. Kada sve to saberemo, ja očekujem negde na jesen i u toku zime preko 700 novih vozila na beogradskim ulicama, a za 2,5 do 3 godine potpuno oporavljen nov vozni park tramvajski. To neće biti više isti grad. Očekujem do tada prošireno mnogo ulica i bulevara. Očekujem za 3,5 godine da će se završi tunel i Novi Savski most, da ćemo da otvorimo
jedan kapitalan saobraćajni projekat u kojem ćete vi sa Novog Beograda do Pančevca stizati za 6-7 minuta. To danas to ne može čak ni ovaj Vučićev leteći automobil, što će da bude leteći taksi. Leteći taksi. A ne možete ni da doletite čak tom brzinom. Znači vi imate plan, ideju kako ćete... Nemam plan, ljudi moji, mi počinjemo s tim radovima, kako da vam kažem, sad u junu mesecu. Znači, pa i neka druga vlast koja dođe, mi smo već sve pripremili. Evo, ako ne budem ja na čelu grada, nego dođu ovi novi, samo nadam se neće da pokvare nešto. Znači, ovaj Beograd je spreman. Ono što vas stalno pitaju, izvinjavam se, imamo još vremena dok se ne uključe kolege, to je već ta čuvana priča o Borči, kanalizaciji itd. I vi ste objašnjavali da to prema Batajnici, sva ta naselja su pravljena bez dozvole, na pesku. To je činjenica, ali na to više ne može. Oni su pravljena neplanski, zato što su pravljena na močvarnim područjima, ali to je gotovo. Mi to da promenimo ne možemo, ali je važno da se kaže. Zahvat pravljenja kanalizacije na tim područjima je izuzetno kompleksan. Ovde nema praktično firmi koje to mogu da izvedu. Što se tiče same kanalizacije u Borči, i ona je toliko... Ispadoše da brinu o Borči oni koji u Borču... Pa znate ko sad najviše priča o Borči? Oni koji podržavaju Bjelogrlića, koji kaže ovi iz Borče, ovče, oni dolaze u Beograd samo kad dođu u tržni centar nešto da kupe. Nije to Beograd. E, oni sad brinu o Borči. Nemojte vi da brinete, meni je žena iz Borče, da znate. Tako da, nemoj vi, njen otac je tamo starosedavac, njegov deda i tako dalje. Nemoj vi da brinete o Borči. Što se tiče te leve obale Dunava. Ja sam izašao među te ljude i rekao sam im. Mi, ukoliko sada ne budemo uspeli, ja sam spreman, raskinemo ovaj ugovor sa EIB-om, EBRD-om, ne znam više ni koji su, zato što nema smisla. Da li je povoljan? Super je povoljan. Grant 30 miliona, 50 miliona, dobar kredit. Ali jednostavno nema ko da ispuni uslove te koje oni postavljaju. Stav države je bio da probamo još jednom. Ja sam te da ga raskinem. Ne znam gde bi našao pare, našao bih negdje. Išao bih kuko, krediti, nešto bi izmislio. Probali smo još jednom. Promenili smo mi našu komisiju, oni svoju komisiju. Dobro. Evropski gospodin Žofre, koji je izaslanik Evropske unije ovde, jer ambasador, se uključio u ovo. Ja verujem, evo, želim da verujem da u toku leta ćemo doći do izvođača, jer niko do sada, evo, 5 godina niko nije hteo da se javi, svaki put su padali. I onda me, pazite, ja indirektno odgovornost imam posljednjih godina i po dana. Oni optužuju sve žive za tu Borču. Ali me vređa kad neko kaže niste namerno hteli ili niste sposobni. A onda kad raspišemo tender, gde zakonski stavimo najkraći rok, zašto? Pa da bi što pre bilo, ej, kaže, pa zašto najkraći rok? Pa da li ljudi drugi mogu da se upoznaju? A onda kada tender traje 3-4 meseca, zato što tako zakon nalaže, jer se postavljaju pitanja, pa ide zaštitu ponuđača, pa i tako dalje, Republičkoj komisiji, onda kažu, pa nesposobni ste tender da sprovedete. Juče sam pitao jednu vašu kolegu, pa ja šta god da uradim, šta da radim, da se ubijem jedino. Onda bi rekli, e, vidi, ubio se da bi pobegao od problema. Znači, šta god da uradite, ne valja. Ali je važno da imate plan, imate ideju i da o tome... Ma nemam ja plan, ja ljudi živim ovo. Ja živim ovo 14 godina, ovde nije stvar plana. Ja sam u ovom, ja vam kažem, 8 meseci kao predsjednik privrednog organa. A gde su ti drugi iz privrednog organa? Vi tu niste sami, koliko vas je? Petoro? Petoro nas je. A gde je sad čuvena četvorka? Njih ne vidim. Pa dobro, ja sam rekao da sam preuzeo malo više odgovornosti možda nego što je trebalo, zato što je moj primaran cilj bio da Beograđani ne osete ili što manje osete situaciju u kojoj se njihov grad nalazi od oktobra meseca prošle godine. I zato se nadam da će nakon ovog 2. juna brzo se formira gradska uprava, skupština, gradsko veće i da ćemo krenuti nekim svojim tokom i da neću više morati zaista u vanrednim okolnostima da funkcionišem. A mislim da sam uspeo ipak koliko toliko Beograđane da zaštitim i nisam kukumako. Evo sad sam možda u 2-3 emisije prvi put rekao kakve probleme sve imam. Imamo još jedno pitanje. Krug dvojke vas je napadao što ste otvorili u busi neke krajiške igre, krajiško veče i tako dalje. I sad ja moram da kažem da ste vi rođeni Beograđanin, ali ste... Otac mi je poreklom tamo. Sin krajine. Da, Kordunaš. E sad, kako objašnjavate? Ja zaista mislim da je to antikulturni čin. Ti ljudi koji su tu, sticajem nesrećnih okolnosti, ali svi znamo i Krka i svi ti manastiri da oni potiču iz vremena Nemanjića, da se tamo nalazi najstarija crkva u Evropi iz 9. veka, da je sestra cara Dušana pravila manastire i sada ne ide mnogo u istoriju.
Zato mislim da je to antikulturan čin. Uopšte, povlačiti pitanje, mislim, zašto? Za krug dvojke, ima još jedna zanimljiva stvar za te krug dvojke. Mi smo sada najavili rekonstrukciju, to je spajanje Knez Mihailove sa Kalemegdanskim parkom. To je ideja koja postoji od 86. godine kad je Knez Mihailova postala pešačka zona. Dobro. I mi sad krećemo u realizaciju svega toga, gde se formalno seče krug dvojke. Znači, taj tramvaj više neće biti povezan. I njih je to strahovito pogodilo, jer to, rušimo im simbol, jer to je statusni simbol ako živite u krugu dvojke, jeli? E sad, prvo morat ću da ih razočaram, taj simbol ćemo da im srušimo. Ali ne tako što ljudi neće više moći da se prevezu, jer mi nećemo. Mi ćemo preseći tramvajske šine, ali ćemo da obezbedimo vozila koji će da prolaze preko tog trga. Čak želimo stari tramvaj koji je nekada vozio prvi tramvaj u Beogradu. Naravno, on će biti električni, ali će vizualno da izgleda kao tadašnji tramvaj koji će spajati Cara Dušana sa dole Karađorđevom ulicom i praktično zadržat ćemo trasu kruga dvojke, ali ćemo taj trg tako da sredimo, da bude šetalište, da bude pešačka zona, da spojimo Kalemegdan sa Terazijama, a da naravno zadržimo i mogućnost, naročito kod starih ljudi iz Cara Dušana koji će moći da se prevezu jer je uzbrdo. Znači, pokušat ćemo da zadržimo jedno i drugo, ali evo, rušimo im njihov... Neće moći da kažu da žive u krugu dvojke, jer je dvojka sad presečena, Šapić im je, evo, izgleda da su i mnoge simbole. Tu sam, da, ja sam iz kruga dvojke, samo da vas obavestim. E, pa dobro, vi ste iz kruga dvojke, ali ne... Ali onaj pre drugog svetskog rata, pre drugog svetskog rata. Tako da tu postoji razlika. Ali da li je to rasizam, napadati te ljude koji obeležavaju taj dan kada su u nesreći izgubili svoju zemlju, koja je naša zemlja identitetski, je li to po vama rasizam? Zato što se često poteže nacionalizam, rasizam. Vas su baš optuživali to kao zašto srpski grad, mada je to valjda najlogičnija stvar. Ne znam, ja ne mogu, uopšte ne želim da ulazim u njihovu glavu. Ne mogu da prihvatim da se neko gnuša, gadi sopstvenog naroda i rođene zemlje. Pa bili su vrlo negativni komentari. Da, ja to ne mogu da prenesem. Znam ja kako su komentari. Pa to su isti oni ljudi koji kažu Međed iz Republike Srpske ne mogu ovdje glasiti. To su ti isti ljudi. Republika Šumska. Republika Šumska. Ja to ne mogu da prihvatim. Ja to nikad neću prihvatiti. I mislim da je to još jedna stvar u kojoj moramo da pokažemo. Mi koji imamo potpuno drugačije, a mislim da smo u velikoj većini, bez obzira na njihovu glasnost. Oni imaju instrumente, imaju logistiku, glasni su, ali nisu u većini. Da pokažemo da smo tu jedni za druge bez obzira odakle dolazimo, da smo tu i za braću našu iz Republike Srpske, Crne Gore, iz Krajine, koje više nema, nažalost, jer su proterani odande i sad kad pričaju o genocidu, etnik cleansing, etničkim čišćenju, pa ne postoji knjiški bolji primer etničkog čišćenja nego ono što su radili Hrvati u Oluji 95. godine. Ali ajde, nećemo sada da otvaramo tu temu. Mislim da mi treba to da pokažemo. Mene, naravno, da nije sramota. Ja sam rođen u Beogradu. Moj otac je došao u Beograd 63. godine, jer je i on doživjela, njegova porodica, mom dedi su 41. ustaše. U Jasenovcu, koliko je 11? Ja sam negde pročitala da je vaših ubijeno. To je šira familija, ali direktno mom dedi su na Kordunu, u njegovom selu Blatoši, 41. godine, zaklale ustaše, troje male dece i ženu. On se vratio kući s posla i našao ih je sve zaklane. Imao još jednog sina koji je bio tada u šumi sa kravama i zbog njega se nije ubio. Jer imao je, eto, to je, pokupio je njega i krenuo i otišao, pobegao. I moj otac se tako rodio nakon drugog svjetskog rata 47. godine. Moj deda je već bio u godinama, imao 50 neku godinu. Kad sam se ja rodio, on je već bio preminuo i oni su došli u Mladenovac. Evo još jedna mala stvar, ne zbog moje porodice, nego moj deda je 63. godine, rekao mu, mocu, selimo se u Srbiju. On je pitao, zašto se selimo? Moj otac tad ima 15-16 godina, ide u srednju školu, živi tamo blizu Zagreba i tako dalje. On kaže, selimo se u Srbiju da ne bi tvoju decu klali kao što su moju poklali. I tako je moj deda... I desilo 91. 60. I onda ja bi 91. sam ja imao 13 godina. Oni su došli ovde. Znači, moj otac je odande, ali ja sam rođen ovde. Mislim, kako da kažem, ne mogu... Ne možete da nemate osjećaj za sopstveni narod. To je prosto ne možete, a naročito za taj narod s tih prostora. Bez obzira što ima tu razlike u kulturi, pa naravno da ima razlike. Ali morate da razumete kakva su sva, kakva je nesreća. Ali, mislim, to je narod koji dao jednog Teslu, Simu Matabulja.
svašta je da... Najboljih vaterpolista sveta, svih vremena. I ako se mi odreknemo na taj, da kažem, vrlo neinteligentan i primitivan način, mi se odričemo naše kulture, naše tradicije. Nisam slučajno pomenula manastir. Oni su iz 12. veka. U Cetini je najstarija crkva pravoslavna. Tako je. Tako je, koju Vatikan želi da uzme i da prisvoji, ali ne mogu jer je okrenuta ka istoku, dakle pravoslavne. Hoću da kažem, odreći se svoje kulture, identitete i tog naroda je potpuno jedan antikulturan čin. U tom smislu sam htela da kažem. Evo, privodimo kraju. Šta je ono što nam možete reći za kraj? Želim da kažem ljudima, ušte neću da završavam standardno, izađite na izbore, čuvajte jedni drugi. Udahnimo optimizma jednim drugima, teška su vremena, ne treba da mračimo. Pričao sam pre emisije i sa Vučićevićem i rekao sam mu da kad god možemo treba da udahnemo ljudima više optimizma, zato što u ovim teškim vremenima optimizam nam je neophodan, jedinstvo, da čuvamo jedni druge. Što se tiče izbora, glasajte po sopstvenoj savesti, oni su uvek važni, pametan čovjek zna da je važno izaći na izbore i glasati, ali izbori dođu i prođu. Ako ne budemo sačuvali naš narod, našu državu, neće imati sutra ko oni da glasa na nekim izborima. Da, jel verujete da ćemo je sačuvati? Da, da, verujem. Srpski narod je pokazao da je žilav narod. 4,5 veka ili 5 vekova smo bili po Turcima pa smo se izvukli. Izvućit ćemo se mi svega, samo ajmo da počnemo da se izvlačimo malo sa manje posledica i konsekvenci i sa malo manje žrtava. E zato je uloga današnjeg srpskog rukovodstva, predsjednika Vučića i tako dalje, koji izuzetno velika, važna i odgovorna. I sa te strane, ja mislim, treba pokušamo da olakšamo svi koliko možemo. Da. Dakle, nema beznadežnih stanja, naročito ne za ljude kao što ste vi, koji su se već dobro oprobali u onome što su radili. Ja vam se zahvaljujem što ste bili gosti. Nadam se da ste konačno mogli normalno govoriti. Gledala sam sve intervjue sa vama. Mislim, ono je da bio je vrlo jedan neprijateljski odnos prema vama. A ja vam se, kako da vam kažem, ovo možda nije baš profesionalno, ali ja vam se zahvaljujem na isti način kao što bi, recimo, Miloradu Čaviću zbog one njegove Kosova i Srbije, zbog koje je gubio. Inače, tu je u Beogradu poslao mi baš poruku kad ste ga spomenuli pre 2 dana, kao da se vidimo, rekao, ne mogu sad da stignem. E pa morate da ga vidite. Inače, tu je. Miloradu Čaviću, ja pozdravljam ga ovom prilikom. Čavki je tu u Beogradu. Da, morate ga vidite, jer su to ljudi koji su izgubio i titulu, i evropsko prvenstvo. I osjećaj zapamće zbog toga, a takođe u nekim strašnim vremenima kad smo bili bez igde ikoga pod sankcijama, vi i sportisti su činili da naša srca budu nekako radosnija i ponosnija zbog svega onog što ste radili. I ja vam se na tome zahvaljujem i želim vam uspeh.